istakli ste da ste kadrovski dobro opremljeni, ima vas 9 lekara. I pomenuli ste šta biste nabavili u narednom periodu kako bi vaše analize i ispitivanja, recimo tih malih životinja, posebno ljubimaca, bilo kvalitetnije, pouzdanije i kako biste raspolagali sa više detalja i naravno pripisali adekvatnu terapiju i pružali pomoć. Šta je ono što vam, pored te biohemijske analize, još nedostaje? Šta je u planu i ko bi vam pomogao oko toga? Pretpostavljam da iz sopstvenih izvora je teško obezbediti sve ono što vam nedostaje. Šta fali da bismo osavremenili veterinarsku kliniku? Da, u firmi trenutno nedostaje rengen. Imamo rengen koji ne ispravan i teško je praviti, možda više će da košta nego da kupimo nov. Ali veći problem biće papirologija i uslovi koji država postavi da bi se radilo sa rengenom. U razgovoru sa doktorom Andrijem koji radi male životinje, nastojat ćemo da se jedan kurs u Vinči obavi, ali baš je velika papirologija. Mnogi koji danas rade rengenom nemaju tu svu papirologiju, pa ne znam koliko rade legalno, ali mi kao ozbiljna firma nastojat ćemo da radimo legalno i da dođemo do svih papira i onda ćemo da kupimo rengen. Bilo bi suludo da kupimo rengena, da nemamo pravo da radimo i da uložimo. Što se tiče financija, prezvoljan sam, mislim da ne treba, da nam ne trebaju nama para i u principu sam protiv toga da uzimaš kredit, da se zadužeš da bi nešto kupio. To retko kome se isplati, najveću vajdu od tih kredita uvek imaju banke. Nastojat ćemo iz sobstvenih izvora, znači koliko smo u mogućnosti da sve što nam treba da kupimo i mislim da ćemo uspeti u tome, da ćemo u narednih nekoliko meseca da kupimo još 2 ili 3 auta, da poboljšamo vozni park i samim tim biti uslužni svim poljoprivrednim proizvođačima. Što se tiče analajzera, mislim da ćemo njih kupiti isto do proleća, možda u narednih 2-3 meseca sigurno, a rengena što se tiče, to je malo teže, zavisi koliko će nam vremena trebati da dobijemo te papire i posle toga ćemo da kupimo sigurno finansijski. Mislim da to možemo da podnesemo jer svi koji ulažu u novine i u nauku, kad tad im se vrati. Države koje se bave naukom i koje ulažu uvek su naprednije i uvek im se to vrati mnogo struko. Nadam se i prethodni direktor nije štedio na inovacijama, na aparaturi, tako da smo, mislim, jedna od najsavremenijih, samo ime što imamo klinike nam govori o tome da smo jako savremena ustanova u veterini. Gde je on počeo, ja se nadam da ću tu da nastavim i možda još bolje da budem u tome. Znači, nikako nećemo štediti na aparaturi, na voznom, što tiče voznog parka, lekovi, to mislim da imamo možda najbolje lekovi, najskuplje u Srbiji. Znači, tamo prošlo vremena kada se moglo lečiti samo 2-3 leka, dole u magazinu imamo puno lekova, kvalitetnih lekova, jer i medicina i veterina, farmacija puno napreduje, tako da moramo i mi pratiti taj trend. Obilazimo svake godine sve naučne skupove što se tiče veterine, simpozijume, tako da stvarno se trudimo da naši radnici budu u trendu, da im budu dostupne sve novine što se tiče lekova i same veterine.